Srpska napredna stranka obeležava slavu u svim odborima u Srbiji, naravno i u Južnom Banatu. Time ova stranka pokazuje jedinstvo i snagu u svemu što radi i čime se bavi. Stranačkoj slavi prisustvuje veliki broj zvanica iz političkog, društvenog i prirodnog života. Veliku čast gradskom odboru u Pančevu dao je potpredsednik izvršnog odbora Srpske napredne stranke, Branko Malović, koji je prisustvovao slavi sa članom izvršnog odbora ove partije, Darkom Jovanovićem. Nadamo se uspesima i svakom pogledu svake godine napretku, da bude bolje, sve bolje za sve nas i da doživimo neke buduće godine u miru, blagostanju, sreći i napretku svakom dobru. Neka vas Bog čuva, neka vam daruje svako dobro, zdravlje, napredak, uspeh svima, naravno i našem predsjedniku i da napredujemo u budućnost bolje punim plućima sa verom u Boga i da pokažemo da imamo snage da pobedimo sve one neprijatelje koji pokušavaju da nas satru, kao i da mali narod, hrabar i ponosan, koji se ne da svoje, kaže tuđe nećemo, a svoje ne damo. Nek bude srećno i blagoslovljeno svima vama. Srbija postaje bolje mesto za život u svakom smislu, zbog predanosti rada predsednika Aleksandra Vučića i članova Srpske napredne stranke, istakla je Maja Vitman, domaćin slave, koja je nakon obraćanja zvanicama, kojih je bilo skoro 300, predala slavu Predragu Živkoviću, koji će 2019. godine biti domaćin. Srpska napredna stranka je ove godine obeležila veliki jubilej, a to je 10 godina od formiranja Srpske napredne stranke, na čelu sa našim najvećim domaćinom, a to je naš uvaženi predsednik gospodin Aleksandar Vučić, koji je pokazao doslednost u radu i svima nama im je pokazao kako treba da se radi, dobrim programom vođenja stranke i vođenjem ove države ka što boljem prosperitetu u vidu otvaranja novih radnih mesta, podizanje privrede i naravno uvažavanjem svakog građana naše zemlje. Imajući ovako dobrog lidera, nije teško biti član stranke, nije teško raditi i nije teško pratiti program svakodnevno. Ovih 10 godina je prošlo veoma brzo i ja se nadam da ćemo svi ostati skupa i ovu slavu slaviti u puno, da kažem, ovih jubileja, odnosno puno od puta da ćemo 10 godina doživeti zajedno. Mi smo dobri domaćini i nadam se da ćete se i družiti u narednom periodu na ovom našem koktelu. Želim vam svima, vama i vašim porodicama, puno zdravlja, sreće i veselja i neka nas čuva Sveta Petka. Srbija ide napred, jednim pravim putem, putem razvoja i ekonomsko-privrednog napretka i normalno Sveta Petka, molimo se svi za Svetu Petku, normalno za zdravlje i veselje svih naših građana. Slavu Svetu Petku obeležavaju odbori Srpske napredne stranke u celom Južnom Banatu.